igramo kući sa Zvezdom, onda Mitar Mrkela ti je po toj levoj strani, vetar. Onda mora da razmišljaš kako da ga čuvaš. Ako se odalečiš od njega, primi loptu, malo ode, gurne, jel, nema te, mrtav si. Ali onda znaš, onda čim lopta misliš da već ide ka njemu, onda blizu njega, iza. Ne može da se okrene, mora da odloži levo i desno. Ali bilo je par puta gde me nema, ne može, pretrči me. I sećam se jedne dogodošnje i dođe Ilija, nešto ljut. Ma daj, uklizaj mu, moj, iznesi ga kad tamo na tartam. Daj, bre, Riko, ili mali se pusti, bre, kako bi čoveka tako da iznesi. Ma daj, ja ne znam, nekako misli da je tu da me okrenuo, gurnuo loptu, pretrčao mene, dok sam se ja okretao, Ilija Nedovski od pozad, iza mene, ode Ilija i odi lopta. Ali pazi na loptu, ne na čovjeka. Da, da, da. Ali ovo je normalno krenuo da udari loptu i Mita ode na tartan, to je bilo. Kaže, kad nećeš ti, onda ću ja. E, kad nećeš ti, vidiš kako, ovako se radi.